Hej, Luj, čoveče, siđe ti se kamen, tako je otmen i nostalgičan. Nostalgičan? Tata, okićen si ko novogodišnja jelka. Sine, ovo ti je beli medved, najskuplji kamen na svetu, njime obeležava 1.000.000 prodatih albuma. Dolare, uhvati, traži. Wow, čoveče, niko ne dira Fluff Duffija. Moj dijamant, neko mi je ukro medveda. Dolare, vrati se, dolare, gde si? Dolare! Wow, Fluff Duffy, on ti je tata! Moj najomiljeniji reper, stvarno si njegov sin? Ako je Fluff Duffy njegov tata, sva je prilika da je Louie njegov sin. Ne zamerim vam saradniku, ponekad se čudno ponaša. Bolje Fluff Duffyjeva pratilja nego fan super devojaka. Nego, da se vratimo na slučaj. Da li si doneo fotku svog psa? Tvoj pas Dolar. Da li ima neke loše navike? Trči za automobilima, beži? Dobro, Louie, napuni njegovu činiju. SBI će da ti nađe Dolara. Zdravo svima. Sali, izvini što te ometam. Hari, Sali, kasnite na sastanak raspodele kućnih poslova. Problem sa administracijom. Odmah se vraćam. Kad se sutra u 11 vratim, želim da vidim kuću da blista. Znate kako mrzim neurednu kuću? Da, gospodine generale. Manjete drskosti, ne jedite zamrznutu hranu, bez grickalica, zdrava ishrana podrazumeva 5 voćki na dan. Dobro. Ne čujem vas. Jasno, gospođo Apu. A, moj taksi. Zbogom, moj mali mungose. Harry Babkins, budi dobar. Ja sam detektiva, ne vila čisti kuća. Čišćenje, kuvanje, ko će šta? Ja ću da kuvam. Tu sam ga video posljednji put. Tamo je nestao. Šta, nema tragova? Inspektore, vaši detektivi su klonovi. Čoveč, otpusti ih u posle nove face. SBI, dobar dan, bez brige, situacija je pod kontrolom. Šta kažete? Našli ste belog medveda? Belog medveda? Njegov dijamant. Nekoga je sinoć ukrao u isto vreme kad je Dolar nestao. Tata, zato su ovde, da ga nađu. A, dobro, lepo se zabavite, treba da nađe svoj kamen. Čoveče, to je važnije. Ali gospodine, i Dolar je važan. On je pas vašeg sina i... Zaboravi, on ništa ne shvata. Jasno. Ne brini, Louie, SBI nikad ne napušta klijenta. Da, i zato s mesta stupamo u akciju. Sljedeći put ja biram kuvanje. Pogledajte njuškala. Osmišljen da prati miris svake životinje. Znam, delo je jednog genija. A s druge strane nisam stigao da ga testiram. Zato ćemo da ga podesimo na traženje psa i vidimo šta sledi. O, tako sam pametan. Aha, da li je Dolar ovde? Tvoj izum je nekakva disko kraljica? Ovde nema mesta za skrivanje labradora. Upravo si, Duvi, stvarno si pametan. I pomalo težak. Kako to misliš? Tek je prva proba, pa šta? Samo da zategnem šraf i njuškalo je kao novo. Treba da zamolim Duvija da mi napravi usisivač koji sam radi. Harry Bollywood, istraživanje i čišćenje. O, to ste vi, inspektore. Beli medved je ukraden. To je već 10. pljačka nakita u 3 meseca. Odmah stižem. Kod kog Flapa? Prestani. Dosta. Svega mi je dosta. O ne, ne vi. Dobro, krajnje je jednostavno. Samo da prebacim senzore mirisa, prikopčam ih na pretonske cijevi i... A da ga podesiš na miša? Možda tako nađe psa, kao što je malo pre našao miša. Totalna besmislica. To neće da upali. Hej, to je Dolarova lopta. Mora da se igra o njome dovde. Vidi! Tragovi šapa. S obzirom na veličinu i godine, mora da su Dolarovi. Jesu li ono tragovi točkova? Dostavna vozila. Juče su isporučili brdo stvari.
Cveće, hranu, piće, balone. Dakle, dolar je možda uskočio u kombi privučen hranom. Ili ga je kombi odvezao. Napokon neki trag. Treba da proverimo 10 dostavljača. Dobar dan, Harry Bollywood detektiv. Angažovan sam da nađem belog medveda. Rekli su mi da imate osoblje. Pridružit ću im se, kako se ne bih isticao, razume se. Kod onih koji su zatvoreni i onih koji ništa nisu videli, nismo ništa otkrili. Potpuni promašaj. Vraćamo se na početak. Da, ali kasnije. Gladan sam. Idem do pekare da uzmem sendvič. Vreme je ručka. Ručak. O ne, moram da ga napravim. Da li bi mi možda pomogao? Pa, zvuči super. Ne! Dobro, hvala ti. Upamtit ću ovo. Kad pojedeš svoj sebični sendvič, vidimo se kod Luija. Nisam ja sebičan, a protein iz hrane će mi pomoći da razmišljam. Organizovana banda već 3 meseca vršlja po gradu. Po mom mišljenju, imamo posla s njima. Recite mi šta se desilo sinoć. Pripremali ste se za večerašnju žurku. Sigurno je bilo dostavljača. Imate li spisak? Vi ste Salin tata. Bili ste u agenciji kad sam svratio u vezi sa svojim psom. Čoveče, opet isto. Sine, gospodin Bollywood radi na slučaju belog medveda. Moj kamen je užasno važan. Mnogo više od tvoje dlakave džukile $. I zato bez detinjarije, čoveče. Nadam se da nikad neće naći tvoj dijamant. Luj, vraćaj se! Nemoj tako da pričaš sa ćaletom, čoveče! Gospodine Duffy, stvari koje vama izgledaju detinjasto, znate, verovatno su veoma važne vašem sinu. Neverovatno. Gde je taj novčanik? Hej, vrati se! O, Njuškalo, stani! Vidi, vidi. Je li ručak gotov? U maloj sam Naravno, tata, ručak je gotov. A šta bi voleo za desert? Brzo, mislim da sam ušao u trag dolaru. Nalazim se ispred mesere. Najbolji si. Evo me odmah. Izvini, tata, hitan slučaj. Večeras ću ti pomoći da počistiš. Vidimo se. Pa, čemu ručak kad treba da pregledam spisak dobavljača? Luj, vidimo se kod mesare. Imamo trag. Ako ga pozoveš, dolar će da dotrči na tvoj glas. Dolare! Dolare! Baš je duhovit tvoj ortak. Dovukao nas ovde, a onda nas ispalio. To nije naš stil. Mi iz SBI-a se ne glupiramo u slučajevima. Ovamo, možda postoji sporedni ulaz. Duvi nikad ne bi ostavio svoje uređaje naokolo. Ovo mi je nešto sumnjivo. Pozvaću tatu. Dolare! Dolare! Luj, ne, čekaj! Ej, ne možete da nas ostavite ovde! Pustite nas napolje! Otmice i smrzavanje, to su ozbiljni zločini! Dolare! Taman da oladiš, da naučiš da više nikad ne špioniraš derište jedno. Zašto nas deca ne ostave da radimo na miru? Zašto si od tog psa, ulice su pune takve džukaca? Podsjeća me na Benita, psa kog sam imao kao klinac. Sali, šta da radimo? Ne možemo samo da sedimo. Pa ovde nam je čitava družina malih njuškala. Gle, eno ih! Dobro, u hladnjaču! Drago mi je što si živ i zdrav, sine. Kao i ovo gomilo dlaka, čoveče. Nisam kapirao koliko ti dolar znači. Kako si znao da smo ovde? Nisam. Dok sam tražio dijamant, shvatio sam da je ova mesara isporučivala hranu u sve kuće koje su bile opljačkane u prethodna 3 meseca. Gospodine Bollywoode, našli smo nosače za ukradeno drago kamenje, ali ne i njih, ništa. Imam ideju. Preokrenut ću funkciju njuškanja i podići temperaturu na maksimum, pa će njuškalo izduvati vreo vazduh. Tako
Tako je kod njega, pomalo od svega. Ego u visine, laskanjem se vine. Zbog svog je dragog nakita zaboravio Luija. Flav Dafi prosto je zapostavio, vredni je. Evo nas, savršeno. Gospođa Apu ništa neće da primeti. Uzgred, samo što nije došla. Deco, vratila sam se. Izvrsno, savršeno je.